بوت كتيفور دمانا برايم لفتريتشو ستوماكو имам огроман или тако предиван осмех на лицу. Jedva čekam te vidim Kija. Srećan dan zaljubljeni Kija. A vrate, ne, ja nisam u tom fazonu, vrate. Ne bavaš se ti to, majke. Ne bavaš se, ja nisam u tom fazonu, stvarno. Pa dobro, ali... To je najbolje što sam smislila. Ja sam tamo napišem da vam, Andrija, srećan dan zaljubljeni Kija. Da je stavi PS, ovde su emocije povećane. Kaže se pojačane, a i nije ošto tako. Ošto nije tačno. To samo izgovori ovde. Šta sam to da ti kažem? Ja stala sam uopšte, Andrija, srećan ti dan zaljubljeni Kija. Nisam ja ofazovan u tom. Mislim, ono što bi ja mogla kažem, ne bi da se čita, brate, pred ne znam koliko ljudi. A ono pismo, što sam napisala njemu. Ja sam čula da je to otišao novine. Majko moja. Dobro, nisam bila toliko jako Saša, ne pije, ne mogu za pitiska. Nikad neću, znači uvek što, izviniš, ne, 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 slobodno, ne, ja...